da neće biti u poziciji. Sjećate se kad je ubijena i pevačica Jelena Marjanović. Vučić je 2 dana uoči izbora u petak rekao, rešili smo to slučaj, reč je o visokom službeniku, visokom funkcioneru stranke, to ćemo saopštiti u ponedjeljak, čim u nedelju se završe izbori. Nikad nije saopštio. Imate vi informacije? Da, ja sam objavio u više da je reč da je Jelenu Marjanović ubio Nikola Petrović, njegov venčani kum, dvostruki kum, sad su se raskumili pošto su se obojica razveli. I on je rekao, kume, ako ja idem ja svašta znam, mogu ja da odvežem jezik. I onda je on zvao Andreja i Andrej je tu, rekao da pacifički odnos jebeš pevačicu, pusti, nema veze, tako. I onako bi nastradala, ubio bi je neko drugi. Tako da, optužili su potpuno nevinog čoveka, njenog muža, držali ga u zatvoru, mučili ga, da bi na kraju jednom trenutku ispostavilo se da nema ni jednog dokaza da je sudski veštak poništio svaku mogućnost da je njen muž Zoran Marjanović ubica. Mi ne znamo koliko je procesa još se tako završilo. Veliki broj vođa navijača ne izdržava kazne na koje su osuđeni pravosnažnim presudama srpskih sudova. Vučić kaže, ne, dobar momo. Ne zna se, imam puno ubistava iza kojih stoji na ličnom vrhu države i Srpske napredne stranke. Pravosuđe je potpuno paralizovano i u rukama Aleksandra Vučića. Čim jedna karika tu bude izvučena, to će se ovako urušiti. I na dobrom su putu. Međunarodna zajednica sada ulaže napore kako da osposobi srpsko tužilaštvo. Pretpostavljam da će se to lako rešiti jer će gospođa Dolovac biti pozvana da podnese ostavku, da za prvog zamjenika imenuje, da za vršioca dužnosti imenuje, na što ima pravo, ili svog prvog zamjenika imenuje, pretpostavljam da će to biti njen zamjenik Goran Ilić i da će on u skladu sa zakonima postojeći koji će se, nadam se, menjati vrlo brzo čim se Vučićev kartel uruši, a to mora brzinom munje da se dogodi, sprovesti akciju da privođenja pravdi svih lica. Da nam se ne desi da Apači iz Bonstila ili iz Rumunije dolaze i da kidnapuju optužene koji su na spisku američkog državnog tužilaštva kao opasni kriminalci.